Ambasador mira i humanitarnog rada gost iz Indije posadio je u dečijem selu drvo mira, tolerancije i čovekoljublja. Drvo koje smo posadili jeste drvo mira. Ono bi trebalo da podstakne sve nas, sve ljude u ovom gradu i svetu da podrže mir. Drvo smo posadili zbog ove dece u dečijem selu koja su budućnost naše zemlje. Prema predanju, drvo mira ispunjava želja onoga koji ga dotakne i nešto iskreno poželi. Želja skoro sve dece u ovoj ustanovi jeste da završe školu. Pa ja sam zamislila da ću jednog dana, da ću završiti školu i da ću jednostavno poći svojim putem. Da ću uspjeti u životu. Pa da završim školu, da počnem svoj život normalno. Završim školu i da izađem dalje. Saradnja gospodina Svamija i dečijeg sela datira još od 74. od kada on redovno posećuje ovu kuću. Ljubav je pokretač svega. I zato ponesite ovu kućicu našu, gde ste i vi ugradili želju da oni sutra imaju svoj dom. Predstavnici gradskih vlasti izrazili su veliko zadovoljstvo što je gost iz Indije izabrao Novi Sad kako bi nastavio svoju misiju. Svet nije zamišljen tako da ljudi njemu rade sami, mi svi živimo u zajednici kako je naš grad i jako je dobro da imamo prijatelje sa koji ćemo raditi zajedno. Svami je jedan od takvih značajnih ljudi koji radi sve ono što su želje svakog od nas, znači mir među ljudima, blagostanje, samorealizacija, duhovna ravnoteža. Gost iz Indije, autor je jednog od najpriznatijih naučnih sistema joge koji se poslednjih 40 godina praktikuje širom sveta. U misiji mira i tolerancije do sada je posadio drvo mira u blizu 100 gradova širom Evrope, Amerike, Kanade, Australije, Novog Zelanda, Indije i Afrike.